Aktiv žena treće mesne zajednice Zora organizovao je druženje u sali hotela Bačka povodom obeležavanja 8. marta. Aktiv žena Zora postoji preko 40 godina i brojnim akcijama i aktivnostima članica ovog aktiva pomogli su mnogim našim sugrađanima i sugrađankama. Važnost postojanja ovog udruženja pokazuje i veliki broj prisutnih gostiju na druženju. Imamo oko 250 gostiju iz 30 raznih udruženja. Uglavnom su to sad počela da budu i mešovita udruženja, nisu samo više aktivi žena kao nekada ranije što je bilo što smo se družili. Došli su nam iz Aranđelovca, iz Šapca, iz Renjanina, iz Sombora i iz okolnih mesta, puno njih. Mnogo smo zadovoljni što nastavljamo tradiciju proslavu 8. marta i deo uvek, svaki taj naš 8. mart, jedan deo sredstava koji sakupimo od tombola je usmeren u humanitarne smerove, uvek nađemo neku porodicu koju opskrbimo, tako ćemo i ovog puta uraditi, odneti nešto od prehrambenih proizvoda, nešto od za higijenu i ličnu higijenu i tako ćemo i tim putem obeležiti 8. mart. U sklopu ovog druženja iskorištena je prilika da se pobratime aktiv žena treće mesne zajednice Zora sa veteranima Parabuća iz Ratkova. Ova proslava bila idealna prilika da se u opuštenoj atmosferi razmene ideje za nove humanitarne akcije.